U okviru prvog Art Strip Festa sinoć je u Narodnoj biblioteci predstavljeno izdavaštvo najstarije strip izdavačke kuće System Comics. Urednik izdavačke kuće Igor Marković istakao je da mesta na izdavačkom nebu kada je o stripu reč ima za sve jer su stripovi za sve uzraste, ali da u Srbiji ima nešto više od 10 izdavačkih kuća. Ja bih voleo da je ovaj produkcija i ta strip scena i publika da je sve mnogo, mnogo veća, mnogo, da ima mnogo više naslova, da ima mnogo više publike, da stripovi budu jeftiniji i da budu lakše dostupni ovaj našim fanovima, međutim, eto, tu smo gde smo, ovaj, ne znam, ima 11 izdavača, možda bi neko rekao za ovu našu malu zemlju da je previše, ali, eto, mi radimo 22, neki rade 10, 15, neki 2, 3, izgleda da ima za svakog mesta. I u stvari, ja mislim da ima za sve, zato što su stripovi tako šaroliki da stvarno imate onako za svakog, za decu od 7, ono zabavnik što ima onu reklamu od 7 do 77. Marković smatra da je danas zlatno doba za strip s obzirom da se mnogo izdaje. Pa sad da ima ovde više autora, to jest više da je Bane Kerac tu, ja i ne znam neko mlađi, možda bi se čak i sporili o tom zlatnom dobu. Ja mislim da je zlatno doba sada. Sada imate toliko stripova da vi ne možete, stvarno ne možete da ispratite. Ja ne znam šta je izašlo ono, juče. Ja mislim, prošle godine je izašlo svakog dana po jedno strip izdanje, to sad da li ovako veliki integral ili onako ono za 200 dana, znači 365 dana, 365 stripova. Svaki ovaj izdavač radi tako te tiraže od 500 do 1000. Kako kaže, manga stripovi su izuzetno popularni i sve više devojčica crta. A kako ističe, tematika njihovih stripova je prilično šarenolika i najviše su zastupljeni domaći autori. Mi smo izdavačka kuća koja je htela da afirmiše domaće autore. Znali smo da puno domaćih autora crta za inostranstvo i hteli smo da, znači, te naslove dovedemo ovde. Radili smo prvo Tehnota iz Alekse Gajića, to je strip koji je on radio dok je studirao. Posle toga smo radili strip Željka Paheka, doajen našeg strip stvaralaštva, koje je strip imao. Znači, počeli smo da štampamo stripove ljudi koji su već imali nešto nacrtano, a nije imao ko da objavi. I onda je to dolazilo kod nas, pa je tako to sve imalo. To kad pitate da li je to, uglavnom su prvo bili, znači Željko Pahek je imao naučnu fantastiku Austroiđane, Tehnotez je bio Alekse Gajića, onda smo imali, ne znam, strip Mrak Bojana Ređića, to su bile kratke priče na neku socijalnu temu. Sada kada biramo neke naslove koje radimo, onako, pošto nam je, znate, kad razmišljate kome ćete šta da prodate, sad evo, ovaj strip što smo radili, što sam rekao da ja ne čitam mangu, ali smo i opet oštampali, dali smo ovaj prostor jednoj mladoj umetnici da vidimo kako će da reaguje publika, da prosto da probamo, znači nismo ono gadljivi na neku probu, ali kad razmišljamo ko će da kupi nešto, razmišljamo o starijoj publici, ovako kao što sam ja, koje hvatate, po znacima navoda, na neku nostalgiju. Znači, nešto što je nekada izlazilo onom reviji stripoteka, tamo, ne znam, 80-ih, što kad kažete da je zlatno doba. To je stvari bilo zlatno doba za strip uopšte u svetu, jer su se tu pojavili autori koji su sada, kao, ne znam, kao što je Mebius, znači, pojavili se neke veličine, Corben, tu su bili stripovi, ne znam, Najamnik, Storm, Hermetička garaža, Mebiusa, Blueberry, mislim, gomila tu nekih naslova koji su stvarno onako ono, ovaj, na vrhu. I sad te naslove u stvari gledamo ne samo mi kao izdavači, nego i ovaj i drugi autori rade. Glavno smo, znači, System Comics je poznat pod domaćim autorima, pa sad ko nam šta ponudi, ko šta crta. Nakon stripa Konstantinovo raskršće, ova izdavačka kuća izdala i strip Duge noći crne zastave po istoimenim romanima Dejana Stojiljkovića. Dejan je napisao Konstantinovo raskršće, mi smo se upoznali na nekom festivalu, da li je bio Niš, da li je bio Leskovac, ne znam, a čitao sam tu knjigu i dok sam čitao, ja sam to isto razmišljao kao kako bi ovo bilo dobro da se prebaci u priču, tako da smo mi, ovo su Duge noći, ali mi imamo i Konstantinovo raskršće, to smo uradili i prodali smo to. Onda smo krenuli sa Dugim noćima, sad ćemo raditi još neke adaptacije te književne, prosto nekako mislim da
Dejan Stojiljković je toliko poznat da u stvari njegovo ime prodaje ovaj strip, a plus smo tu angažovali Aleksu koja je sa ove druge strane umetnosti, tako da neke te domaće stvari, ja kažem da ne čuju kolege izdavači, ali mi više prodajemo te domaće stripove nego ove licencne koje kupujemo. Nakon promocije izdavačke kuće Sistem komiksa održana je i tribina priče o stripu na kojoj su strip autori Darko Perović, Ivica Sretenović i Aleksa Gajić govorili o svojim počecima. Sa nekih 15 godina sam video da strip može da se crta i ovde, odnosno da postoje ljudi koji rade stripove. Počeo da izlazi sada legendarni U-strip i onda sam se sa par tabli nacrtanih sam se uputio u Dečje novine koje su imale svoju kancelariju u Beogradu. Oni su me uputili kod Sibina Slavkovića koji treba bude danas ovde. Ja sam odnao prve table i tako on ih vratio, ali jednostavno to su bile prve table koje sam nacrtao, kako se tabla inače crta na hameru, tušem, postavka olovkom, sve kako treba, upisan tekst, znači tip top. I to je ostalo na tome. Onda sam tu do vojske odradio neke kratke stripiće koji su izlazili u omladinskoj štampi. To je jedno vreme bio neki naš neko utočište da možemo da radimo neke ilustracije, da uradimo tako neke stripove na jednoj ili dve strane i eto kao, da uzmemo neku paricu od toga. A posle vojske, sad si izašao iz vojske, sad možeš da se ženiš, da radiš nešto, da studiraš. I ja sam počeo da radim. Nacrtao sam to pomenutog Breka i posle toga sam od tada u principu radio. Sve vreme. Znači nikada nisam radio ništa drugo osim crtanja. Znači ok, animacija, ovo ono, ali je strip uvek bio tu negde. Vratno svi imamo sličnu priču od malih nogu. Voleo sam strip i nekako i dan danas druge srodne umetnosti tipa ilustracije recimo ili šta već animacije, sve me to manje zanima od samog stripa. Sad smatram da, pošto je strip vrlo zahtevna umetnost, mislim da ipak tu prvo mora da postoji velika količina ljubavi. Jer što kaže Darko, nijedan novac to baš ne može da plati adekvatno, čak i kad radite za veće izdavače kao što radi on. Tako da mora prvo da se voli, a zahteva mnogo znanja na malom prostoru, tako da u suštini morate ceo život da crtate da biste mogli da se bavite stripom. Ja sam počeo još tako skroz mali, ja se ne sećam tačno kad sam počeo. Pek moje generacije je to što mi nismo imali gde da objavljujemo stripove kad smo bili stvarno mladi, ono tipa 20-25 godina, plus moja situacija specifična, ja sam iz male sredine, tako da ja tek nisam imao neku šansu. Ali dobra stvar je to što razvoj interneta i tehnologije. Onda nam je svet postao otvoren, mogli smo ravnopravno da se takmičimo sa svima u svetu, da dobijemo šansu tamo negde gde niko ne zna ko si ti. Važno je samo kako znaš da radiš. Tako da meni u stvari je ozbiljni neki profesionalni rad počeo negde 2007. i 2008. Već sam prebacio 30 godina, ali to je bio prvi plaćeni posao i 10. godina sam radio za neki manji američki izdavače. To je sada već stalo pre 2 godine, ali dobro, sad sam već imam neko ime, neki kredibilitet, pa opet ima gde šta se radi. Likid studio je jako važna stanica svi u nas. To je studio koji se bavio animacijom i radio je neke od tako naših poznatih animiranih reklama. Meni je konkretno bio jako važan u mojoj biografiji, da sam tu đuture upoznao sve. I Vladu Vesovića, i Darka, i Milana Jovanovića, i Cimešu, i Pokuma, Rileta, svi su bili tamo. Ređu, da. Tako da, nekako onda, i odmah sam shvatio, da, to je to. Čim sam ušao i video sam da su svi skroz cool, šunjaju se, zezaju se, šegače se, ja sam shvatio da je to to. Moja mama je mislila da ću da postanem inženjer elektrotehnike, ali morao sam da je slomim srce i da je kažem ne, majko, idem ja na umetnost i tako i bilo, upisao sam fakultet. I onda je opet tu naišao Rasko Ćirić, razne kolege, onda Francuzi i tako.
sve nekako jedno za drugim išlo. Ova trojica autora slažu se da je pravljenje stripa mukotrpan posao koji zahteva mnogo znanja i veština, a Ivica Sretenović osvrnuo se na strip Duge noći crne zastave kada su, kako kažu, improvizovali i trudili se da srednji vek prikažu što verodostojnije. Evo da se osvrnem baš na Duge noći i crne zastave, to je priča u srednjovekovnoj Srbiji. Podatak o tome ima koliko ima, strip je ipak vizualna umetnost, treba to prikazati što verodostojnije. Na internetu ima toga, ali koliko je srednji vek u Evropi bio sličan scenografski, kostimografski, opet u Srbiji, ipak postojale su neke razlike na ovim podnebljima, tako da mislim da smo mi svi zajedno, ja i Aleksa i Nenad Cvitičanin koji sada radi drugi album, s obzirom na dostupnost informacija malo improvizovali i uspeli da ipak prikažemo taj srednji vek u Srbiji onako da liči onako kako mi mislimo da treba da izgleda u stvari.